Yo soy Maya Miki, vi que gledate moj kanal, nisam sad došli u Njemačku. Ako ne znači, mi smo sad došli u stan, pa izvinite što nisam imao, zaboravio sam za vas. Ali sad snimam, imate mobilo, ispari da subscribeujte se, lajkujte se i subscribeujte se ponovno. Tuti! Ajde, reći. Vidimo obilazak Minhena i vidimo proćemo da idemo tora. Ćao. Vidimo se u kodnu.